4. oktobra 2004. godine na statusnoj konferenciji ja sam zahtevao kompletne transkripte saslušanja generala Živote Panića. To sudska administracija odmah može proveriti. Može vam do pauze dati informaciju da li je ovo što ja govorim tačno. I to je prvi put da sam tražio. Posle toga sam sigurno još bar 2-3 puta to tražio. Čak pominjao u nekim podnescima. Ali nema potrebe da zatim sada tragam kad imam pouzdan podatak da sam to tražio 4. oktobra 2004. godine na statusnoj konferenciji. Imate te transkripte pa možete proveriti da li govorim istinu. Drugo, gospodin Markuzen kaže, ako smatram da mi trebaju transkripti sa zatvorenog dela svedočenja generala Vasiljevića o predmetu Milošević, da uputim zahtev sudu. Zašto bi ja upućivao zahtev sudu kad ja nemam nijednu informaciju da je u tim zatvorenim delovima svedočenja o predmetu Milošević general Vasiljević pominjao moje ime ili dobrovoljce Srpske radikalne stranke? Ja tu informaciju nemam. Ali je general Vasiljević sigurno o tome govorio u saslušanju u svojstvu osumnjičenog. A danas mi prvi put čujemo da je on saslušavan u svojstvu osumnjičenog. Pa onda nije podignuta optužnica protiv njega, nego se on koristi za određene poslove u službi tužilaštva. Sve dok protiv Miloševića, a sad ćemo videti u kom okviru ga je tužilaštvo koristilo u predmetu protiv mene. Pa ako dozvolite, ja bi nastavio nakresno ispitivanje. Ja najmanje imam razloga da trošim vreme, vi po boji mog glasa možete utvrditi da sam ja pod napadom astme i da nerado govorim. Ja. Predsedavajući sudija. U redu, možete da nastavite, ali samo nešto da kažem. General Vasiljević može biti važan svedok. Tužilaštvo je moglo da odluči da ga pozove, ali na tužilaštvu da odlučuje koga zove da svedoči. Kada dođe trenutak da izvodite svoje dokaze, ništa vas ne sprečava da ga pozovete kao svog svedoka, da ga ispitate i da mu postavite nesugestivna pitanja, ali ukoliko se pokaže da je on neprijateljski nastrojen, onda ćete moći da mu postavljate sugestivna pitanja. I znači da ćete praktično voditi unakrsno ispitivanje. To je mogućnost koju imate. Premda, nažalost, izgleda da ima jedan određeni broj dokumenata koje niste dobili, još uvek nije suviše kasno, jer suđenje počne u tački A i završava se u tački B. Još uvek nismo došli do tačke B, tako da imate još puno vremena da se osvrnete na pitanja koja se tiču vaše odbrane i konkretno uloge koju je eventualno imao general Vasiljević. Izvolite, imate reč. Imate još sat i 12 minuta. Gospodine predsedavajući, ja ako budem pozivao generala Vasiljevića u toku dokaznog postupka odbrane, ja ću onda podneti zahtev za supenu, jer ja na drugi način do generala Vasiljevića ne mogu doći. Ali to sad nije trenutno bitno. Gospodine Tunens, vi ste u vaš izveštaj uklopili kao dokazni predmet 1913 jednu informaciju za koju je, ja neću govoriti o sadržaju te informacije jer se dokument i dalje tretira kao poveljiv, ali tužilaštvo je potvrdilo da je taj dokument dobilo od generala Vasiljevića, je li tako? Časni sude, bilo bi mi od pomoći da vidim dokument kako bih osvežio pamćenje. To je ovaj nepotpisani dokument, nedatirani dokument, dokument bez pečata, bez zaglavlja. Pod brojem 1913 se vodi, dokazni predmet 1913.
Your Honor, I thank Mr. Šešelj for the clarification. Časni sude, zahvaljujem se gospodinu Šešelju za to pojašnjenje. Mislim se sada sećam o kom dokumentu govori. Znao sam da je dokument dobijen iz osetljivog izvora, ali ako tužilaštvo kaže da je taj osetljiv izvor gospodin Vasiljević, onda se slažem s tim. Dok ste pisali vaš ekspertski izveštaj, vi niste znali iz kog je izvora ovaj dokument, je li tako? Your Honor, časni sude, kao što sam rekao, znao sam da je dokument iz predsedavajućeg sudija. Samo trenutak, gospodine Markusen, sekretar me pita, kad je reč o ovom dokumentu, koji potiče iz osetljivog izvora, da li biste želi da se izvrši redigovanje ili smatrate da to nije važno i da to sve može biti javno karaktera. Optužba. Mislim da je u redu kad je reč o ovom dokumentu. Nema ničega što je rečeno što ne bi moglo da bude dostupno javnosti. Ja bih zamolio da optuženog da nadalje kada zađe u ovakva pitanja da se postara da ne otkrivamo ko je izvor i kada se govori sa dao taj iskaz tužilaštvu da to uradimo na poluzatvorene sednici. Mislim da gospodin Šešelj može da ovo na taj način obradi. Ali idemo dalje, predsedavajući sudija. Gospodine Šešelj, kada kasnije budete govorili o ovakvim pitanjima, molim vas da pređemo na poluzatvorenu sednicu najpre. Molim da se poštuje procedura koja postoji. Imate reč. Gospodine predsedavajući, ja mislim da je tužilaštvo samo sadržaj dokumenta tretiralo kao poveljiv. A nama, ako se sećate još od moje izjave na početku suđenja, ime generala Aleksandra Vasiljevića nije poveljivo. Ako se sećate, u predpretresnoj fazi ja sam mu pominjao ime, pa je gospođa Kristina Dal žustro intervenisala, pa ste rekli da ja ne mogu da koristim imena ljudi koji mogu biti svedoci optužbe na javnim sednicama, a ja sam vas pitao direktno da li mogu u toj izjavi na početku suđenja da pomenem upravo ime generala Vasiljevića koji je bio šef uprave bezbednosti JNA. Vi ste tada odgovorili, ja interpretiram, to nije doslovno. Kako da ne, ako je on bio na tako važnoj vojnoj dužnosti? Dakle, javna ličnost, oficiji najvišeg ranga. To je sve bilo krajem oktobra. Predsedavajući sudija, upravo tako. Upravo ste, ali tada uopšte nisam znao da je general Vasiljević bio saslušan kao sumnjičen, da je spominjan u optužnici i da ipak protiv njega nije voden krivični postupak, tako da su mi neki elementi nedostajali. Pa sam vam rekao, ukoliko je bio general JNA, nema razloga zašto neki dokument koji potiče od generala JNA bi bio zaštićen. Međutim, tek nedavno sam saznao ceo ovaj karakter osetljivosti cele te priče. Izvolite, gospodine Markusen, optužba. Mislim da ste bili savršeno jasni. Zaista ne bismo trebali da trošimo vreme na to, to bi trebalo da bude jasno i optuženom. Pitanje je otkrivanje izvora materijala koji je dat veću, u ovom slučaju dat tužilaštvu. To je ono što je glavno. Naravno, general Vasiljević je poznat, o njemu se govorilo na javnoj sednici, to nije problem. Problem je izvor informacija i to mora biti na zatvorenoj, odnosno poluzatvorenoj sednici. Ili je trebalo, ali sad tako je kako je. No, nadam se da će optuženi prihvatiti ovu razliku i da će se toga držati nadalje, kao i vaše odluke. Predsedavajući sudija, gospodine Šešelj, moram da vam pročitam pravilo 70, pravilnika paragraf B, koja kaže
materijali koji ne podležu obelodanjivanju. U slučaju da tužilac posjeduje informaciju koja mu je data u poverenju i koja je korišćena samo za dobijanje novih dokaza, tu početnu informaciju i njeno poreklo tužilac neće obelodaniti bez pristanka osobe ili tela koje je pružilo početnu informaciju, a ni u kom slučaju je neće upotrebiti kao dokaz, a da je pre toga ne obelodani optuženo. Znači, u pravilniku je predviđena situacija u kojoj tužilac raspolaže izuzetno poverljivim informacijama koje je dobio od neke države ili neke osobe, i te informacije može da obelodani jedino ukoliko se izvor informacija s tim slaže. Tako piše u pravilniku. Gospodine predsedavajući, ako dozvolite, ta odredba pravilnika uopšte se ne odnosi na ovaj slučaj. Jer vidite, ovde je reč o dokumentu koji ima oznaku dokaznog predmeta i koji nam je dat u ove tri fascikle kao materijal ponuđen za uvršćenje u spis u toku saslušanja veštaka optužbe. Kad je tužilac pokušao da to uvrsti u spis prvog dana saslušanja ili drugog u glavnom ispitivanju, ja sam tada intervenisao i suprotstavio se, jer taj dokument nema nikakva obeležja, nikakve oznake. I tada ni tužilac nije znao ništa o tome da nam kaže. Ja sam izrazio svoju sumnju prema stilu pisanja da je to uradio general Vasiljević. Sutradan je tužilac potvrdio da je to zaista on uradio. Evo, evociram uspomene na ovo što se protekli nekoliko dana dešavalo. Što ste svi bili očevici. Čemu ste svi bili očevici? Dakle, ovo nije dokument koji tužilaštvu daje određenu informaciju, pa ga on dalje ne koristi pred sudom, nego na osnovu toga traga za novim dokumentima. Ovo je dokument koji je tužilac pripremio za uvršćenje u spis, pa nije uvršćen zbog moje primedbe, a također je ovo dokument koji je citirao ovaj veštak u svom ekspertskom izveštaju. Dakle, ovo je dokument koji je uveliko u opticaju. Bien, poursuivez, monsieur Sechel. U redu, izvolite, nastavite, gospodine Šešelj, s unakrsnim ispitivanjem. Da ne bi nešto pogrešio, samo vas molim da mi kažete da li sad na javnoj sednici mogu govoriti o sadržaju dokumenta ili da prečutim sadržaj. Ne, sad možete da govorite o tom dokumentu na javnoj sednici, nema problema. Prethodno me ovo interesuje, gospodine Tunens. Kada vam je došao ovaj dokument iz ruke, u ruke, verovatno iz arhive tužilaštva, da li ste se upitali da morate proveriti ko je autor dokumenta, kad je sačinjen dokument, kome je upućen i druge njegove osnovne oznake pre nego što ste ga koristili za pisanje ekspertskog izveštaja? Časni sude, to sam učinio i mislim da je u ovom kontekstu od pomoći da se napravi razlika između izvora i ono koji dostavlja. Izvor dokumenta, odnosno osoba ili organizacija koja je sačinila dokument, premda nije jasno navedeno ili eksplicitno navedeno u dokumentu, može se zaključiti na osnovu prvog pasusa dokumenta, gde vidite da pod naslovom piše u okviru u radu o zaštiti kontraobaveštene službe oružanih snaga, vojske Jugoslavije, organa bezbednosti itd. Kad je reč o onome koje je dostavio dokument,
Svaki dokument koji tužilaštvo dobije, zabeleži se ko je dostavio, kada je dobijen, od koga, kako je dobijen, kao i kraći rezime dokumenta. Sve se to zabeleži u arhivi. I ja sam naravno to pogledao za sve dokumente koje sam naveo u svom izveštaju. To je sastavni deo metodologije kojom sam se sledio kada sam pisao ovaj izveštaj. Tako da u